Da, pobedili smo Bravo u četvrtak 2:0. Bila je veoma tvrda i teška utakmica. Ova pobjeda nam veoma znači za borbu za titulu, tako da nadamo se da ćemo nastaviti sa pobjedama. Jeste, da, drugi smo, ali samo da nastavimo ovako, da ovako nastavimo da igramo, da se borimo i mislim da neće biti problem da osvojimo titulu ako ovako nastavimo. Da, jeste, ovde smo igrali sa Goricom. Gorica je jedna dobra ekipa, tvrda, čvrsta. Pobedili smo ovde minimalnim rezultatom, tamo idemo sutra da pobedimo i nadam se da će tako i biti. Spremili smo se za Goricu, danas ćemo odraditi još poslednji trening pred utakmicu i mislimo da neće sutra biti problema i da ćemo doneti pobedu u Ljubljanu.